Na telefon se ne javljam, moji razgovori telefonski traju 7 sekundi, znaš. Moja žena poludi kad me zove, ja kažem kaži. Ja sam na Wikipediji bio ugledan lekar, mislim profesor i tako dalje. A onda kad je počela korona, postao sam kontroverzni doktor koji širi teorije zavere i priča gluposti. Inače, CIA priznala pre mjesec dana da piše najveći deo Wikipedije, jel tako? Bio onaj ruski tajkun koji je izgubio, ne znam, milijarde nekih dolara i onda mu ostalo 30 miliona dolara, on se ubio. Ubio se jer samo mu 30 miliona dolara ostalo, što stvarno kako može se živjeti 30 miliona dolara. Jer on ako nema skup sat, ako nema jahtu, ako nema neki Porsche, razumiješ? Čičište ko čičište, 70 godina, razumiješ, mator nikakav, mislim, smešno, ali tako. Pre jedno, ne znam ja, 10 godina sam ja organizovao, često sam organizovao te neke kao sastanke regionalne, što kaže, i bila jedna grupa iz Hrvatske i iz Bosne profesora. I ja ih odvedem, mi bili u Crnoj Gori, odem u onaj Porto Montenegro, znaš. I oni šokirani, znaš, ono, neke jahte ogromne, stvarno neko čudovište, mislim, nešto, na tri sprata one jahte. I sad oni su fascinirali, mene to ništa, mislim, ne fascinira. Mene fascinira da ti preplaviš okean od Australije pa sediš na jahti i piješ piće. Mislim, to me fascinira, razumiješ, ti nije dosta te jahte da izađeš na ulicu. Ali onda sam ukapirao što ne silaze. Kad siđe se jahte, on je čičište matoro jedno, ni na šta ne liči, razumeš ovoga. I on je u stvari samo na jahti vredi, znaš, on je privezak uz jahtu. Nije jahta njegova, nego on jahtin u stvari. Jer on ako nema skup sat, ako nema jahtu, ako nema neki Porsche, razumiješ, čičište ko čičište, 70 godina, razumiješ, mator nikakav, mislim, smešno, ali tako. I u stvari je to besmisleno, potpuno besmisleno, znaš. I onda zato su oni toliko u frci da ne izgubi pare, jer ako izgubi pare, ništa mu nije ostalo. Znaš, ne znam, Tolstoj ostaje Tolstoj, mislim, ili tako. Mislim, sa parama, bez para, Dostojevski je Dostojevski. A ti ako si tajkun pa izgubiš pare, šta si? Bio onaj ruski tajkun koji je izgubio, ne znam, milijarde nekih dolara i onda mu ostalo 30 miliona dolara, on se ubio. Ubio se jer samo mu 30 miliona dolara ostalo, što stvarno kako može se živjeti 30 miliona dolara. Siđa. Siđa. Pa, bolesno, znaš, to je bolesno. A koliko se širi sve to? Koliko se širi na društvo? Koliko postaje epidemijskih razmera? Tome služe društvene mreže. Tome služe društvene mreže. Znaš, ljudi ne razumeju čemu služe društvene mreže. Imaš kod ovoga, što sam malo pre pominjao, Velsa, imaš jednu knjigu koja se zove Svetski mozak. To ti je Wikipedia. On kaže, treba napraviti jednu veliku bazu da će biti sve moguće podaci i onda će ljudi prvo tu da traže. A onda mi možemo da manipulišemo podacima. I ti kad pogledaš Wikipediju, inače CIA priznala pre mjesec dana da piše najveći deo Wikipedije, jel tako? Onda ti u stvari, ja sam gledao neke... Moja čerka i njeno društvo se zezali i napisali onaj članak o nekom nepostojećem kralju srpskom. I ovi lepo objavili, razumeš, mislim, ceo esej objavili sa podacima kad je živio, kad je bio oženjen i tako dalje. Jer to je u stvari suština cele priče. Meni je bilo interesantno, ja ne bavim se time, mislim, i ne ide na Wikipediju, ali pre recimo jedno 6-7 godina neko mi pokazao, ja sam na Wikipediji bio ugledan lekar, mislim, profesor i tako dalje. A onda kad je počela korona, postao sam kontroverzni doktor koji širi teorije zavere i priča gluposti, recimo, znaš. Prema tome nekako to piše, znaš, to nema veze, suštinski nema nikakve veze, ali mladima, matorima nema veze. Ja mislim da matori, znaš, većina matori nema društvene mreže, ali tako. A mladima to mnogo važno, znaš, zato što su oni usamljeni i oni se mere prema onom broju lajkova, vidiš, ona se ubi zato što su je vređali preko društvenih mreža. Mladi su osjetljivi na to, naročito na taj ružan jezik koji vlada. Ja ne volim Twitter za to, znaš, oni stalno vređaju jedni druge, znaš, ovoga. A to je zato što, u stvari, ti ni nemaš utisak da vređaš tog čoveka. Pazi, 99% ti koji pišu te komentare, kad bi videli tog čoveka u lice, ne bi se usudili skoro ništa da mu kažu. Je li tako? Ali nekako ono je anonimno, znaš, i tu ima i puno hrabrosti. Majku ću mu majčinu, znaš, i ništa. Isključiš se. A jel to znači da svi oni imaju neki problem sa sobom u glavi? Pa što bi ja bilo koga pljuvala i vređala iz bilo kog razloga, čak i da mislimo različito. Pa isteruju svoju agresivnost, stvaraju sebi osjećaj važnosti. Znaš, to je psihološki tako i mreže razvijaju strašan osjećaj narcisoidnosti. Znaš, strahovit osjećaj narcisoidnosti. Meni je smešno, pošto ja sam onako, meni uvek ono kad mi isteknem ugovor, sad ovi me šalju kao veći paket, mislim. Znaš, ja nikad ne iskoristim ništa iz paketa, znaš. Na telefon se ne javljam, moji razgovori telefonski traju 7 sekundi, znaš. Moja žena poludi kad me zove, ja kažem kaži. A ona kaže, neću da ti kažem sad ništa, razumiješ. Kako je to,
Nekako to mi je način da ograničim da ne priča dugo, znaš, ovoga. Poruke kucam, jel tako, i to nema, i to toga nema mnogo i vidim ljudi uzimaju neke grdne gigabite. Ovih kao za internet, razumeš, mislim, pa onda te 5000 besplatnih SMS-ova. Bre, 5000 besplatnih SMS-ova, to kad podeliš, to je koliko mu to dođe, ako je 1000, to je 30 dnevno. Ko bre kuca, ko je 5, znači to je 150, ko šalje 150 poruka dnevno, mislim, ja ne znam, ja ima takav čovjek, ako ima svaka čast, mislim, neću nikog da uvredim, ali nekako sve je to besmisleno. Onda ljudi razgovaraju jako dugo, a to je mnogo opasno. Znači, viš kako se zagreja ona slušalica kad razgovaraš, to su mikrotalasi, oni greju mozak. Tumori mozga koji su bili četvrti po učestalosti tumora, sad, ovaj, 20. po učestalosti, sad su četvrti tumori mozga. Mislim, prema tome, to je sve prilično štetno. Ali kod ljudi, znači, oni razgovaraju. Imaš kod Umberta Eka, ono kaže, svi ono kad im zvoni telefon, osjećaju se važno, pa on kao razgovara. A kaže, svi zaborave, važni ljudi nemaju telefon uopšte. Ti ne možeš dođeš do telefona Billa Gatesa.